Bergamo. Italia je opasno. 1-0! 1-0 za Crvenu zvezdu. Milan Papkov. Peti minut susreta. Odličan početak za Crvenu zvezdu. Pogodio je Dejan Stanković i tekako sa ovom izmenom na mestu napadača. Umesto Dionija dobio je Pavko priliku i odmah je koristio petu minutu. Prošla je ovde lopta, išao je na nju uporni Ben. Reagovao Arlauski, ali nema spasa kada je visoki Milan Pavko tu. Izuzetan početak meča Crvene zvezde. I rano vodstvo, ovo će dati vetar u leđa našim. Kataj, ima Rodića, i dalje Kataj, ima Ivanića. Ivanić, odmah centar šut za Pavkova, Pavkov spušta, evo šanse, 2-0! Kakva bravura Milana Pavkova još jednom. Pa ovo moramo videti na usporenom snimku. Jeste Kataj završio akciju, ali majstorija Korostasa u redovima Crvene zvezde Milana Pavkova. Evo još jednom čitave akcije. Kataj pa Ivanić. Pogledajte kretnju Milana Pavkova i onda fudbalsko razmišljanje grudima za Kataja. Briljantno razmišljanje Milana Pavkova. Pogledajte iz ovog ugla. Sjajno. Ostavlja čoveka samog na 7 metara. Jednim potezom. Izuzetno. Evo iz ovog ugla. Odlično vraćanje našeg reditelja Ratka Radovića. Zvezda vodi 2-0. Zvezde. Ide Ivanić. Ima Bena. Evo je 100% prilike. Elfar Duben! Elfar Duben! 3-0 za Crvenu zvezdu. Rekao sam na prošlom meču, legenda Crvene zvezde, najbolji stranac u istoriji kluba, pa ne da je legenda, potvrdio je ovim golom Elfar Duben koliko je veliki, ali sve čestitke idu Mirku Ivaniću, sjajnu Mirku Ivaniću koji je oduzeo loptu, izneo je kako treba i onda poslao pravi pas. Da vidimo još je, pogledajte, ukrao Mirku loptu i onda 20 metara nosio pravovremeni pas, ispala je odbrana Kluža, Elfar Duben u stilu fudbalskih znalaca zakucava loptu u mrežu rumunskog tima za ogromnu prednost Crvene zvezde od 3-0. Na peterac, šanse! 4-0! Aleksan Mirko Ivanić! Mirko Ivanić! U prvi mak sam mislio da je to Dragović koji je pravio markaciju. Mirko Ivanić postiže gol, pa i on je zaslužio. 4-0 za Crvenu zvezdu! Kako su ga samo blokom ostavili samog na petercu fudbaleri Crvene zvezde. Treći gol, odnosno četvrti ove sezone, a drugi u kvalifikacijama za Mirka Ivanića. Pogledajte kakav je to skok bio. I Pavkov i Dragović su tu išli na tu loptu na petercu. A Mirko Ivanić, sjajno, 4-0. Obično kada Pavko krene prvi, iza njega je Dragović. Treći je u ovom nizu bio Mirko Ivanić.